Vlada Srbije će i dalje pomagati sve kosmetske Srbe, bez obzira da li žive severno ili južno od Ibra. Kroz Štrpce ćemo pokazati šta hoćemo i šta možemo, rekao je ministar bez portfelja Aleksandar Vulin, uručujući ključeve od novosagrađene kuće 12-članoj porodici Stanojković u selu Sušiće u Sirinićkoj župi. Vidite 12 ovih anđela, sve ima smisla. I kada vidite hrabrost i požrtvovanost njihovih roditelja i kad vidite hrabrost i požrtvovanost čitavog sela i svih ovih ljudi ovde, sve ima smisla. Kad vidite ovu zastavu koja je ovde ispred kuće, sve ima smisla. Kad vidite radost na licima ovih ljudi, sve ima smisla. Dakle, Vlada Republike Srbije je tu da brine o svakom Srbinu, bez obzira da li živi severno ili južno od Ibra, o svakoj njegovoj potrebi. Ovde se živi teško. Na 1200 metara nadmorske visine nigde se ne živi lako, a pogotovo ne ovde. Imamo problema sa bezbednošću ovde, imamo problema sa krađama, imamo problema sa zapostavljenošću ovog kraja, a kao što vidite, ovde se ljudi uporno i zaista hrabro bore. Vlada Republike Srbije ne bi ispunila svoju misiju kada ne bi bila danas i ovde. Radovan Stanojković istakao je da nova kuća pruža sigurnost njegovoj porodici i daje nadu da ostanu u rodnom Sušiću. Pa da nas znači ovo puno, mi smo zadovoljni iz srca i duše, i, znači takvalni smo svi, cela porodica naša. Od čega živite? Pa živimo od socijalnih pomoći, dečjeg dodatka. I koliko je to na mesečnom nivou? Pa socijalna pomoć mi je oko 16.000 i dečji dodatak za dvoje dece oko 5.000 i 600 dinara tako. U popodnevnim časovima ministar Vulin razgovarao je sa direktorima javnih preduzeća u Sirinićkoj župi. Obišao je i ski centar na Šari i žičare koje su, zahvaljujući vladinoj kancelariji za Kosovo i Metohiju, puštene u rad posle 2 godine.